Dobro. Dakle, danas nastavljamo našu temu i sad smo malo, da kažem, specifikovali, malo smo je bliže odredili. Bavit ćemo se problemom zla, odnosno naslov je Teodikeja i Svetopismo. Pitanje Teodikeje bi mogli da kažemo ovako, šta je zapravo Teodikeja? Teodikeja u prevodu bi bilo opravdanje Boga. E sad, opravdanje Boga zašto? Pa za neko zlo i nepravdu. Teodikeja, kad se govori o Teodikeji, tu je pokušaj nekoga da opravda Boga za postojanje zla i nepravde. E sad, da li je to postojanje zla i nepravde u svetu ili neke ličnog doživlja zla i nepravde, to je ozbiljna razlika. Različito se postavlja taj problem, različito su odgovori. Evo, probat ću da vam dam, dakle, problem je širok, možete da kažete, a što bi nas uopšte interesovao problem zla? Pa problem zla čoveka ne interesuje obično dok ga ne zaboli na ličnom planu. A onda se pita o zlu, najpre na ličnom planu, pa otkuda pobedim pate i drugi, pa otkuda patnje uopšte i tako. Problem zla i problem nepravde je nešto što nas gane sigurno u životu, pre ili kasnije. Da li to nešto bude na profesionalnom planu, da nešto nismo ispoštovani, ili ne daj Bože nešto što se tiče zdravlja naših bližnjih i slično. Ali taj problem zla i patnje nepravde je nešto što zaista interesuje čoveka. To nije pitanje koje smo tek tako uveli jer nemamo pametnije pitanje, nego zaista je pitanje koje duboko i intimno svako od nas postavlja pre ili kasnije u životu. E sad, zašto smo ograničili ovo pitanje na Teodikeja i Svetopismo? Zašto nismo rekli Teodikeja uopšte? Pa mnogo je široka tema. Evo, Jovan i ja smo juče razgovarali i u stvari shvatili smo da čak i ovo, Teodikeja i Svetopismo, moramo da podelimo na dva predavanja, pa ćemo govoriti u Starom Zavetu i u Novom Zavetu, jer se ipak tu neke stvari razlikuju i vidjet ćete danas i zašto se razlikuju. Dakle, širok je problem, kada govorimo o zlu i nepravdi, širok je problem. Možemo da kažemo da to zlo i nepravda, možemo da ga svrstamo u dve kategorije. Jedno bi bilo neko prirodno zlo, nepravda prirodna, u smislu nismo svi jednaki, ne živimo svi na istom mestu, na planeti, ne rađeno svima jednako, ne znam, neke kulture, prosto nemamo svi naftu, nemamo svi tako, sa šta je već čoveku bitno. A postoji neko društveno zlo i društvena nepravda. I ako govorimo o društvenom zlu i društvenoj nepravdi, mi bismo odmah mogli da kažemo čekajte, stanite. To znači da nije onda samo pitanje Teodikeja, opravdanje Boga za neku nepravdu i neko zlo u svetu. Nego ovde potvrdi neka, ajde da nazovemo tako, antropodike. Ako je reč o društvenom zlu, čovek je društveno biće, on tu stvara svoju stvarnost društvenu, ako je stvorio nepravednu društvenu stvarnost, ko će onda da opravda čoveka za njegovo zlo? Međutim, to pitanje bismo mi lako postavili, tako bismo lako odvojili. Dakle, bismo, prirodno zlo, to je pitanje Teodikeje, a društveno zlo, to je pitanje antropodikeje. Međutim, to bi smo mi tako uradili, znači to je naš pogled na svet, naš svetonazor je veoma sličan. Ali, hoću na to da vam kažem, to je jako važna stvar. Postoje različiti svetonazor. U različitim svetonazorima ne bi tako odvajali taj problem. Evo, daću vam dva prosta primjera. Samo ću da ih ilustrujemo, nema danas vremena da pričamo o tim drugim svetonazorima, nekada ću vam pričati i o tome, koliko se svetonazori razlikuju, šta je svetonazor, kako nastaje, zašto se menja i kako se menja. Različiti svetonazori, da vam pokažem na dva plastična primjera, kako drugačije postavljaju ovo pitanje, odnosno traže odgovor na pitanje zla. Recimo, svetonazor stoika. Sigurno ste svi čuli za izreku, podnesi to stoički. Dakle, neku nepravdu, neku nevolju, neko zlo u životu treba podneti stoički, u smislu izdrži to. Čak ima jedna njihova izreka, kaže, pametnog čoveka sudbina vodi sa sobom, a budalu vuče za sobom. Znači, nemaš ti u principu kud. Šta to znači? Njihov pogled na svet je, kratko ću samo kažem, pošto ne mogu danas da pričam o svetonazorima, inspirisan učenjem jednog filosofa koji se zvao Heraklit, koji je govorio da praktično u svetu sve što se dešava je ciklične prirode i da se sve vraća i da se uvek vraća isto, uvek je bilo isto, od uvek je bilo isto i zlo naprosto mora da se dešava jer to je sudbina koja vlada kako prirodnim
procesima, tako i društvenim procesima. I mi samo imamo iluziju, rekao bih Heraklit, i sa njim se složili stoici donekle, mi samo imamo iluziju da mi imamo neku slobodu. Stvari se dešavaju po sudbini, zlo je takvo, u stvari onda je zla i nema zapravo. Nego, to je tako, naprosto, stvari se dešavaju. Kako se dešavaju blagoslovi u životu, tako se dešavaju i zla. Ne mogu više da pričam o tom svetonazoru, pa je on jako primamljiv i vrlo interesantan, ali danas nema vremena. Drugi svetonazor, koji takođe relativizuje problem zla i dobra, je jedan, slovo možemo da kažemo, ontološki ateizam. Ja ga razlikujem od običnog ateizma. Ili ako hoćemo ovako, samo kratko. Ateizam koji će reći ovako. Nema ni dobra ni zla. To su samo naše predstave da je nešto dobro da je zlo. To je nešto subjektivno, objektivno gledano sa neke neutralne tačke. Nema ni dobra ni zla. Stvari se takođe dešavaju, doduše ne ciklično po nekoj sudbini, nego nekako uzročno-posledično. To su slepi prirodni zakoni, imate jedan mehanicizam, mehanicistički pristup, stvari se dešavaju, nema ni dobro ni zla. Dobro mi nazivamo, oni bi rekli, ono što je za nas subjektivno dobro. Ali ako bismo zauzeli neku drugu poziciju, mi bismo videli da je to možda loše. Dakle, samo zauzeli drugu poziciju, onda ono što je dobro sad postoje loše i obrnuto. Dakle, hoću da vam kažem da različiti svetonazori, različite odgovore daju na ovaj problem. Ja bih voleo, evo sad to je jedna ovako mala javna prozivka, da vidimo se ponovo sa tamo onim našim prijateljima, ateistima Srbije, zato što kolega Aleksandar Milojković i ja smo jednom prilikom sa njima imali jednu tribinu u Domu omladine, pa smo se posle te tribine dogovarali da nastavimo diskusiju. Međutim, evo, već 5 godina čekamo da nas pozovu, još nas nisu pozvali. Razgovor o tome kako ateizam posmatra problem dobra i zla ćemo dakle takođe da ostavimo za neku drugu priliku kada budemo, ako Bog da, debatovali sa njima. Eto, neka to bude neki poziv. E sad ovako, što se tiče biblijskog pogleda na problem zla, odmah hoću da vam kažem da moramo da razlikujemo starozavetni kontekst, kako starozavetni čovek posmatra problem zla, i kako jedan čovek novog saveza sa Bogom, hrišćanka, jedan hrišćanin, danas posmatruje problem zla. Ti se konteksti, verujte, vidjet ćete, ukratko ću biti ja kratak pa ću pustiti Jovana, veoma, veoma razlikuje. I najčešća greška, ja sam slušao mnoga predavanja o problemu teodikeje, Svetog pisma, je da brkaju ta dva konteksta i onda se podigne tolika prašina, a posle toga se žalimo što ne vidimo ništa. A samo treba da pristupimo i da lepo samo analitički priđemo i da vidimo, aha, čekaj, vidimo, ajde da se stavimo u poziciju jednog starozavetnog čoveka. Šta njega brine, šta njega muči? A onda ćemo vidjeti u čemu se mi, koji smo novozavetni, razlikujemo. Inače, odmah da vam kažem, imamo mnogo veći problem. Naš problem je tu mnogo ozbiljniji što se tiče teodikeje. Dakle, teodikeje je opravdanje Boga za neku nepravdu, neko zlo. Starozavetna teodikeja ima sledeći kontekst. Dakle, prvo hoću da vam kažem da je jedna od osnovnih ideja Starog Zaveta. I u tome se Stari Zavet razlikuje od nekih nebiblijskih vera. Da naša veza sa Bogom primarno nije ostvarena preko rituala, nego preko morala. Imate tu priču o Kainu i Abelu. Kain nije bio, njegova žrtva nije bila neprihvaćena zbog toga što je Kain nešto loše u ritualu radio. To je dominantna slika i ideja paganskih vera, odnosno, ne znam, božačkih, jednogobožačkih vera. Da ćete dobiti blagoslov od nekog Boga ako radnju pravilno sprovedete. Pa onda imate tamo, ne znam, u brahmanizmu neverovatan pritisak da brahman mora da sprovede svoj ritual do kraja. Pa ako nije bila uslišena molba, smatrano je da on nije lepo ritual sproveo. Dakle, to je jedan, da kažemo, ritualistički, da kažemo slovo, možemo reći magijski pristup odnosu sa Bogom. U Bibliji imamo već u toj prvoj priči o ljudima, dakle, Kainu i Abelu, vidimo da je naša veza sa Bogom etička. Sad ćete vidjeti kako. Tamo kada, ako postavite pitanje, pa dobro, zašto? Zašto Bog nije uslišio Kaina, a uslišio Abela?
ima rečenica koja kaže: Kajne, nećeš li mi ti biti mio ako dobro budeš činio? Dakle, uopšte nije bila poenta u njegovom ritualu, nego da je dobar čovjek. Ako je dobar čovjek, ima vezu sa Bogom, ajde tako da kažem. Ostvaruje zajedno sa Bogom. To je jedna od osnovnih ideja Svetog pisma. Dakle, budi dobar i bit će ti dobar. Tako da starozavetni čovjek na taj način posmatra problem zla. I onda sad postoje pitanje i kaže: čekaj, ja sam bio dobar, ali meni se dobro nije vratio. Šta hoću ti? Ave, tako je. Dakle, šta hoću time da vam kažem? Starozavetni čovjek kada posmatra problem teodikeje, on se ne pita o zlu u svetu. Ne znam zašto u Južnoj Americi, za koju oni ne znam da postoji, se dešava glad. Ili, ne znam, umiru deca ovamo ili onamo. Ne, on uopšte nema tu perspektivu. On ima biblijsku perspektivu, starozavetnu perspektivu. Čekaj, treba da činim dobro, da bi mi se dobro vratilo. Evo, činio sam dobro, dobro mi se nije vratilo. Šta je sad tu problem? Dakle, moramo to da naglasimo. Tu je etički moment jako važan. I još jedna stvar. Ja sam govorio na prvom predavanju, kad smo govorili šta ima novo u novom savezu sa Bogom, da kad su Jevreji slapali savez sa Bogom, to tamo imamo u knjizi Izlaska, 19. 20. glava, Bog kaže: ako slopite savez sa mnom, i on zna tačno citatu, mnogo bolje poznaje Bibliju od mene, ako uzdržite zavet moj, onda ćete. Pa kad navodi blagoslove u Starom zavetu: Jovane, pomozi. Koji su to ovoj blagoslovi? Prezemaljska ješćete, imat ćete dobar urod, bogatu pšenicu, to je mnogo dece. Dakle, blaga zemaljska ješćete. Pazite, blaga zemaljska ješćete. U Novom zavetu su to potpuno menja perspektiva. Imamo čak odustajanje od tih, ali to ćemo pričati, kažem, sledeći put. Dakle, obećavaju se nekada, da kažemo, sad to možemo reći u današnjem našem značenju, odnosno korišćenju tog termina, jedan materijalan blag. Materijalna blaga su obećavaju onome ko je dobar i bude u savezu sa ovim Bogom. Dakle, i sad, to je kontekst. Ako Boga treba da opravda jedan Jevrin kroz teodiceji, on treba da ga opravda, odnosno on se pita o nepravdi Bože jedino u odnosu na taj savez. On kaže: čekaj, pa ja sam dobro radio, bio sam u savezu, a gle šta mi se desilo. Čak i proroci, to će i on govoriti, oni kada govore: pa čekajte, ne, vama se to desilo zbog toga što niste poštovali savez. Dakle, imamo, tu je ta teodiceja, čisto, znači, etički moment i korist koja je čisto materijalna. U Novom zavetu to postaje mnogo dublja stvar kod čoveka. Zato smo želeli da te dve stvari odvojimo. I evo sad ću ja još samo jednu rečenicu i puštam Jovana da malo uđe kroz taj stari zavet. Dakle, Stari zavet, osim toga što ima taj koncept, čini dobro, Bog će ti vratiti materijalno dobro, dugo ćeš živjeti, imat ćeš puno dece, imat ćeš useve, šta ti ja znam, ima još jedan problem. Zato je Stari zavet prelepa knjiga. Nemate simfoniju pitanja i odgovora, nego polifoniju. Kao da sam Stari zavet sa sobom ulazi u konflikt i sebi postavlja pitanje i daje sebi odgovor. Ne samo da je Stari zavet, da kažemo, jedna otvorena knjiga u pogledu Mesije i očekivanja Mesije, nego ona mnoga pitanja postavlja na koje tek Novi zavet daje odgovor. Čak ne ni na sva pitanja, neka ćemo imati potpuno otvoreno. Dakle, Stari zavet je knjiga koja ima puno dijaloga u sebi sam, puno protivrečnosti, čak bismo rekli, u sebi sam. Mi sa jedne strane čujemo savez, blaga, etika. Dakle, budi dobar, imat ćeš blago. A sa druge strane imamo da se budi svest kod starozavetnih proroka koji kažu: čekaj, prvo i osnovno, blaga koje treba da dobiješ ne na osnovu ritualizma, nego na osnovu tvog dobrog moralnog držanja. To je prva kritika unutar samog Svetog pisma. To je u redu. U skladu sa ovim savezom. Ali onda imamo i knjigu koju će danas govoriti Jona. Imamo knjigu o proroku Joni, gde se dovodi u pitanje ograničenost tih Božih blagoslova. Pazite, sve je bilo u redu dok je običan starozavetni Jevrin shvatao Jahvea kao plemenskog boga. On je jak, jači od drugih bogova, tamo njima će da uzme, meni će da ove da. Super.
odlično, nema to nema problema, ali sve se razvija. Ostavite vi Mojsije što je bio monoteista, ja govorim o običnom narodu. Dakle, običan narod, dakle sad to je pitanje koliko, ja mislim da to je, ali običan narod definitivno nije. Običan narod je bio u jednom, tu se monoteistička svest se razvija. Od nečeg lokalnog, nekog plemenskog boga, oni dobili ideju, čekaj, pa ovo je Bog. Ne samo da kažnjava nas, kažnjava i druge narode. Pa čekaj, ako on kažnjava druge narode, kaže nas, pa to nije samo neki plemenski bog. I ta se i misao razvije, postoje potpuno jasna kod Eftorisaje. Ona se razvije kod Eftorisaje. I Tritu, da. Znači, imamo razvitak te svesti. Dakle, to više nije samo plemenski bog, nije samo nas. Bog čuo Srbi. Sad drugi nisu važni. To je tribalna svest. Stari Zavet postavlja problem jer se razvija globalna svest. Kada? Aleksandar Makedonski, usvajanje. Dolazi do novog konteksta. Ne možemo sad samo da mislimo o svojim dobrim. A to onda znači da se problem Teodikeje menja. On nije samo lično dobro, zašto Bog nije ispoštovao savez sa mnom, nego taj problem postaje globalan. O tome će nam više govoriti Jovan, o tim knjigama Starog Zaveta i o ovim pitanjima koja u njemu izviru. Ja prvo da kažem da nije bio uopšte plan da ja o ovome govorim. Znači, ja sam se prošle nedelje, kad sam saznao da je jedan od govornika odustao iz objektivnih razloga, ponudio da prvo uskočim kao ispomoć, onako malo da dopunim neke stvari, onda ispostavilo se da ću ja govoriti, nekako da kažem, taj najveći deo. Suštinski, Stevan je napravio jedan jako dobar uvod. Znači, mi imamo koncept saveza koji je bio veliki iskorak u odnosu na paganski svet u kome se rađa biblijska misao, pre svega zbog napuštenja tog magijsko-ritualnog dela, mada i njima bilo teško to baš da napuste. Kad čitate Stari Zavet, tamo naročito Levitsku knjigu Proverbima, propisi o žrtvama, kako koju žrtvu da tam čina, ali tu, što je bilo, znači, na kraju, nije to toliko bitno, bitno je čisto srce, bitno je taj odnos prema čoveku i odnos prema Bogu, kao način na koji se promišlja. Međutim, veoma brzo ljudi su počeli da shvataju da nije baš to tako jednostavno kao što na prvi pogled izgleda. Čini dobro i bit će ti dobro, čini zlo i bit će ti zlo, i počinju lagano da postavljaju pitanja koja se tiču upravo tog problema. Mi u Starom Zavetu imamo tri eksplicitne literalne celine koje se tiču tog problema i imamo još taj problem razređen u nekim, recimo, knjizi Propovednika i u knjizi o proroku Joni, kao gde nisu neposredno teodikijske knjige, ali se dotiče tog problema. Tri celine koje se tiču ovoga jesu, na prvom mestu je tu psalam Asafov, 73. psalam, koji nije toliko problem u tome što ja nemam satisfakciju za svoje dobre, nego on kaže, tako psalam počinje, umalo ne popuznuše noge moje na putevima tvojim, znači ja činim dobro, ali malo se nisam odustao od toga, gledajući kako bezbožnici dobro žive. Znači njemu nije toliko problem što on, njemu se ne vraća dobro za dobro koje čini, nego vidi da oni koji ne čine to dobro su u mnogo boljoj poziciji nego on. I on onda nabraja, i tu su opet materijalno dobro u pitanju, oni pretelinu jedu najbolje što može, oni ovo. I onda na kraju on nekako dolazi i kaže, ali kad uđeh u svetinju gospodnju, u skiniju, kad sam se stavio u božansku perspektivu, vidio kakav je njihov kraj. Znači, na kraju će njih ipak sačekati pogibala, tako da kažem. I onda će nešto kasnije car Solomon da kaže, ali kako bila
pravedom tako bilo i greštom, i greštom gde će na kraju života da sačeka ništa više od, tog groba u koji jedan i drugi idu. Šta više, Solomon ide mnogo dalje u knjizi Pripovednika i kaže kako biva stoci, tako biva i ljudi. To je fantastično. Završeno. Znači, ne samo da nema razlike između dobrog i zlog čoveka, nego nema razlike između čoveka kao takvog i životinja. Ali prosto samo da ove dodamo, to je zato što u Starom Zavetu, prosto moramo izbog ljudi koji nas pratite preko interneta, u Starom Zavetu ne postoji ideja o vaskrsenju, ne postoji ideja o nagradama. Makar ne u tom delu ne stavio. Da, makar ne u tom delu i ona prodire takođe polako i vremenom. Tako da neka ideja o zagrobnom životu, ali tako da kažemo u najširem smislu te reči, ona nije jasna u Starom Zavetu. Ljudi očekuju svoje zemaljska dobra u ovom životu i sada. I onda kada posmatraju savjest sa Bogom u tom kontekstu, u problemu su. Upravo tako. I ovakvi su zaključici. Upravo tako. Znači, to je 73. psalm koji pokušava da na taj način odgovori na problem teodikeje, odnosno pre svega zla u svetu, upravo zlo u svetu. Zatim imamo jednu proročku knjigu, to je knjiga proroka Vakuma. Vakum je jedan od 12 malih proroka, koji ne pristupa toliko problemu teodikeje na ličnom nivou koliko na nacionalnom. O čemu se tu radi? Kao što je Stevan rekao, tokom većeg dela istorije starozavetnog misli, Jahve, Gospod, je bio nacionalno božanstvo, on je bio najprve Bog Otaca, i on je bio jedan od bogova. E sada već u vremenu pravaca Avrama i njegovih naslednika se javlja ta ideja da on nije samo jedan nego i jedini. Ali u onom smislu da Jahve u stvari, svi ti drugi bogovi s kojima se susreće Avram prohodeći po Hananu, on njih manje više doživljava kao epitete Jahve. Znači, da, vi slavite njega kao odvojenog Boga, vi ga slavite kao Boga svemogućeg, ili Boga svevidećeg, ili Boga svevišnjeg, sve to u redu. Ali i taj svemogući, i taj svevišnji, i taj su stvari, samo što vi to još uvek ne kapirate, u stvari su jedan. Bog koji je moj Bog, Bog koji me pozvao, Jahve. I to je takozvana ideja monolatrije, koja se razvija, mi kod Jakova vidimo, kada on kaže sklapa savez sa Labanom i ritualna forma saveza je neka Bog Avramov i bogovi Labanovi budu svedoci ovoga saveza. Jednom striktnom monoteisti bi to bilo jako problematično, ali Jakov posmatra to iz perspektive. No, vi ne kapirate da su stvari vaši bogovi. Samo atributi Boga Avramovog. I onda se lagano ta misao razvija, ali se razvija do te mere, to je negde, da kažemo, jedan značajan deo starozavetnog korpusa, to je Bog Izraela, Bog naroda, i mi poštujemo njega. Šta rade drugi narodi? Mi jednostavno za bogove drugih naroda nećemo da znamo. To ne znači da oni ne postoje. Mi verujemo da možda oni ne postoje ili da postoje, ali u svakom slučaju ono što je ključno jeste da nas ti bogovi ne interesuju. I sada i tu dolazi sada do problema. Avakum, kad čitate proročke knjige, obično on je jedan, kažem, od manjih proroka, manjih u smislu obima spisa. Kad čitate proročke spise, obično se proročke spise počinju: ja sam taj i taj, znači prorok se predstavi, pa kaže iz kog je plemena, kad ga je Bog pozvao i dalje razvija poruku. Međutim, sa knjiga proroka Vakuma počinje rečima: breme koje vide proroka Vakuma. Odmah muka, znači u startu. I kaže, pravda ne može da prođe zato što je zakon porogu pulici, pogažen. Ovo je ovako, ovo je ovako, ovo je ovako. Znači, on opisao jednu opštu društvenu nepravdu. A Vakum živi praktično u periodu sumraka judejskog carstva,
velike korupcije, svega toga. I on praktično opisuje svoje vreme društveno. I kaže, Bože, zašto dopuštaš ovo? Bog mu kaže, nema problema, ovako, nemoj ti previše se brineš, evo sad ću ja da podignem Haldejce, Vavilonjane, narod ljuti nagao i oni će da dođu i da vas, i da srede situaciju. Bože, stani malo, pa oni su gore nego mi. kako sad to? Ti nas kažnjavaš, sređuješ našu društvenu situaciju time što ćeš da podigneš narod koji je mnogo gori nego što smo mi, koji čak tebe ne poštuje, nego poštuje neke tamo svoje bogove, da bi mi naučili lekciju. I tu se javlja problem i tu već dolazi do jednog iskora gde kad čitamo treću glavu knjige proroka Avakuma, to je Avakumov psalam, on na kraju kaže, zemlja neće davati rod svoj, neće biti stoka u oborima, maslina neće davati rod, zamislite sad tamo maslina ulje, ključna stvar, neće ovog neće, ali ja ću veličati ime Božje. Znači, ja ne znam kako će ovo da se desi, ali Bog mi je rekao pravednik će od vere svoje da živi, vera, odnosno vernosti, i to je to. Kako i šta, ne znam, zaista. Znači, jedna velika doza agnosticizma koja je prisutna u tom spisu. E, taj agnosticizam dobija izuzetnu snagu u knjizi o Jovu, to je, znači, jedno remek demo biblijske književnosti. Pre toga bih samo želao da se kratko osvrnem na knjigu proroka Jone, takođe mala proročka knjiga, i zapravo ja nisam čak od njoj ni razmišljao u kontekstu Teodikeje do praktično jučerašnjeg razgovora sa Stevanom, ali sam baš nešto u poslednje vreme se bavio tim spisom. Svi znate priču o proroku Jone, znači prorok koji je u suštini karikatura proroka, jedan antiprorok. Zbog čega to kažem? Kad čitate knjigu o Jone, to je mala knjiga, četiri glave ima, i tu sad postoje različiti akteri. Na prvom mestu je tu Bog, prorok koga on poziva, onda su tu neki tamo mornari, onda je tu neka morska nemani priroda kao takva, različitim svojim oblicima, i Ninevljani, Asirci. Asirci su vekovni neprijatelji izraelskog naroda. Sad, Bog pozove Jonu i kaže, sad ti idi u Nineviju, grad veliki, i imaš da im propovedaš, da bi se oni pokajali, jer ako se ne pokaju, ja ću da ih uništim. Sad ću da kaže, baš me brigaš, ti ste. Super, odlično, nema problema. Znači, to je ono što je sada rekao, šta mene interesuje, šta će s njima da se... Još i bolje, oslobodit ću se. I sad zamislite situaciju, u toj knjizi, na Boži glas se podiže bura. Na Boži glas se stišava bura. Ne znam, božanski mornari koji ne znaju šta se dešava u trenutku kad im Jona kaže to se dešava zbog mene, zato što ja nisam ispunio volju Božju, oni odmah slušaju, prepoznaju to kao autentično svedočanstvo. Ta morska neman malta ne služi kao taksi Joni, proguta ga i odvede ga na obale Ninivije, on izađe tamo, propovede Ninevljani, se pokaju. On teško žalošće što su se oni pokajali, Bog da ga malo uteši, podigne neku tamo tikvu, verovatno zapravo koliptus, da ga zaštiti od sunca, pa onda pošalje crva i crv izjede tu tikvu, znači i tikva raste na Boži zapis. Svi slušaju Boga, sem Jon. Znači on koji je prvi treba da Boga posluša, iz jednog veoma jasnog razloga. Mene u stvari ne dotiče tuđa nesreća, nesreća onih koji su mene vekovima, moj narod, činili nesrećnim, šta više, ja toj nesreći mogu da se i obratim. Kako da ne, on zauzima mesto iznad Ninive, malo trebamo fale kokice. Pa jesam, sad će da čeka da vidi kako se oni neće pokajati. On je ušao u grad, tamo treba da ih pozove na pokajanje. On ih je onako bezvoljno pozvao na pokajanje, nadajući se da oni neće se pokajati. I odlazi na jednu brdašću iznad grada i sad malo tebe samo fale kokice. I Bog mu daje još jednu tikvu, on ima hlad, ladovinka, on lepo seo i sad čeka da nešto Bog uči i da uništi grad.
Međutim, on počne da se kaju. I on se ljuti što se ovi kaju. Da, on kaže, i Bog mu kaže, to je remek dela dijaloga, kada Bog mu kaže, je dobro što se ljutiš. On kaže, dobro je. Dobro je da se ljuti. Kaže, pa što? Pa eto, ja sam znao da se ti milostiv i žalostiv, da ćeš da ih prihvatiš, a da si posao ispod da modi još i budala sad. Znači, bukvalno projek koji je u svemu antiprojek. Evo imate ovde blizu, možete da pogledate u Rimskoj dvorani, onaj čuveni Jonin sarkofag, jako lepo predstavljena i povezuje s Novim Zavetom, što je jako značajno. Pričat ćemo to. Kao motiv. E, sada i dolazimo do knjige o Jovu. Znači, prema nekima čak i najstariji biblijski spis, prema jevrijskoj tradiciji je nastao vreme Mojsija, da ga, međutim, mi vidimo da ako je nastao vreme Mojsija, onda sigurno je nastao pre izlaska, jer se u njemu izlazak ne spominje, a to je za Jevreje bilo ono ključno mesto. I ne priča o Jevrinu, on priča o jednom bogatom šejku iz zemlje Uz, verovatno tamo neka oblast Saudijske Arabije. Spis se sastoji iz tri dela. Ima prozni uvod i ima prozni zaključak, a u središtu spisa se nalazi jedan poetski dijalog, ili čak ne dijalog, nego više onako jedna poetska polifonija. I zanimljivo je zapravo, to bih možda mogao da kažem, Psalma Masafov je pesma, knjiga proroka Vakuma je pesma u celosti, knjiga o Jovu je poema, pesma, kao da negde problem zla se jedino u tom nekom pesničkom naboju u stvari može izneti kroz to promišljenje. Šta sada mi vidimo? Mi vidimo jedan prozni uvod u kome se opisuje jedna scena preuzeta praktično iz mitologije. Imamo Boga koji sedi na svom tronu, koji je okružen sinovima Božim, jel? Sad, to nama sinovima Božim i to odmah stavljamo u monoteistički kontekst, ako ne hristološki, onda to su anđeli, to je tačno, to je makar jevrejska perspektiva. U jednom opštem semitskom kontekstu izraz sin Boži je bio niži bogovi, tu neka božanstva. Da, zavisi ko čita. Jes, zavisi ko čita tekst. I među tim sinovima Božim ni manje ni više nego se pojavljuje Satan. I Bog mu kaže, dobro, lepo što si došao, što si svratio, aj kaže mi, odakle ideš i čime se baviš? On kaže, pa svašta, mislim, pa prolazio sam zemlju, obilazio sam godinu. Kaže, je baš lepo. Jesi vidio mog slugu Joba, koji je pravedan, pobožan, koji se tako boji Boga i uklanja od zla, da nema takvog na zemlju? Sada zanimljivo, te iste reči, narator je rekao uvodnom, Jov je pravedan, pobožan, uklanja se od zla, i Boga je zbog toga nagradio. I onda kaže, ima mnogo stoke, sedam sinova, tri kćeri, dobro polja. Znači, svi oni savezni blagoslovi koji su tu, su tu. I savezna logika je tu. On čini dobro, Boga nagrađuje dobro. I sad, te iste reči, sam Bog ponavlja, kaže, evo, jesi vidio kako je on pravilno? Satan kaže, eto, i sad, da li je to baš tako? Naravno, zaštitio si ga, ne može mu niko ništa, nagradio si ga, pa, zašto i ne bi bio pobožan i pravedan? On je pobožan i pravedan iz jednog razloga, da bi ga ti nagradio. To je to. I pazite, kažem opet, to je jedna savezna logika kojom odiše Sveto pismo. Bog kaže, i onda kaže, djavol kaže, ali uzim u to što, to je Satana, uzim u to što ima i vidjet ćeš, psovat će te u oči. Bog kaže, dobro, ajde, možeš, ali njega ne smeš da dotakneš. I onda počinje taj pesnički naboj gde se Jov opisuje u jednom, prva tri četiri poglavlja su ono kao strpljivi Jov, posle vidimo da je bio vrlo nestrpljiv. A u suštini Jov kaže, dešava se sledeće. Postoji jedna formula koja se tu javlja, znači dolazi glasnik,
i kaže, Jove, imamo problem. Kaže, šta je bilo? A Maličin, neko tamo divlje, padne polunomadsko, napali, popali polja, odveli stoku. I kaže, dok još njemu reč bijaš u ustima, stiže drugi. Kaže, pao grad, sve uništi. Dok još njemu reč bijaš u ustima, stiže treći, kaže, Jove. Šta je bilo? Kaže, pa tvoje deca. Šta su moje deca? Organizovali su gozbu, munje gromovi, svi su mrtvi. I u tom trenutku Jov uzima klasično prah, pepeo, počinje žaljenje. Dolazi mu žena i kaže mu, Jove, odrekni se. Šta još imaš da tražiš od Boga? O, Jov kaže, čekaj, nemoj tako, nemoj ti meni tako. Dobro smo primali iz ruk gospodnje, zar nećemo da primimo iz ruk. I on odbija tako nešto. I onda nas, se vraća scena na taj nebeski savet, opet Bog presedava, dolaze sinovi Boži među njima. Satan i kaže, Bog kaže, i sada, jer šta radiš sada? Pa isto što je prošli put, obilazim zemlju, pohodim, gledam šta se dešava i slično. Kaže, pa dobro, jesi vidio sada i ovo? Nagovorio si me da ga uništim ni za šta. A on opet nije uzhugio, opet je ostao veran. Sad on kaže, pa dobro, koža za kožu. Njega se dotaknim, pa ćeš onda vidjeti, psova će tu oči. Sad Bog kaže, dobro. Ali dušu mu čuva. Odnosno, za život. Ne smeš da ga ubiješ. Znači, sme da... Smeš da mu radiš da hoćeš, ali ne smeš da ga ubiješ. I onda dolazi do opisa u kome je Jov oboleo. Verovatno u pitanju neka vrsta kancera kože. Znači, ima otvorene rane koje se gnoje, meso koje... Otpada, znači on kaže da su bolovi bili takvi da je crepno strugo meso sa svojih kostiju, zaudara. I opet dolazi žena i kaže, pokuni Boga i umri, ajde, završili smo priču. Pokuni Boga i umri. I pazite, sad to je zanimljivo, zanimljivo u jevrijskom tekstu ta reč pokuni Boga i umri je ono reč koja se javlja kod Satana. Kad tako kaže, psova će tu oči, u stvari, prokleće tu u oči. Jov kaže, govoriš kao luda žena i ponavlja to. Dobro smo primili od Boga, za nećemo i zlo. I to je taj strpljivi Jov. I onda na scenu stupaju Jovovi prijatelji, njih trojica, odnosno kasnije vidimo da ih ima četvorica, četvrti, koji, naravno, šta će drugo nego da dođu da posete bolesnog prijatelja, dobri ljudi. Dolazi kad i prilaze, kad vide u kakvom je stanju Jov, oni su za njega. Znači, 7 dana oni sede pored njega i čuti. I možda da se tu knjiga završila, to bi još bilo super. Ljudi koji su došli, suočili se sa ogromnim velikim problemom s kojim je suočio njihov prijatelj i ostali su uz njega, bez teksta i to sve. Međutim, onda počinje Teodikeja, onda počinje pravdanje Boga. I jedan od Jovovih prijatelja kaže, čekaj, ovo mora da se nekako objasni. Jove, ovo što se tebi desilo i što ti se sad dešava, ne može drugačije da se objasni nego da je u pitanju posledica tvojih greha. Savezna logika. Ti si, mora da si mnogo grešan kad ovako patiš. Pa kaže, čekaj, prijatelju, pa ti znaš kako sam ja živio. Pa siroče, udovica, stranac, nisu mogli da prođu pored mog šatora. Ja sam ih uvodio, noge sam im ukrao, hranu sam im dao. Novac, šta god im je trebalo.
Kako možda mi kažeš da je on posledica mog greha? I on jednostavno odbacuje taj jedan argument. Onda dođe drugi, kaže, Jove, to što ti pričaš, šta si radi, kako si živa, mi to znamo. To je ono što je spolja. Ko zna kakav si ti grešnik u potegu? Šta si ti radio kad niko ne vidi? Ali ovaj gore, neko to od gore vidi sve, što bi rekao Đorđe Balašević. On je to video i ovo je posledica. Ja kažem, ali čekajte ljudi, ovo je stvarno, kako sam radio pred vama, tako sam bar radio i kad me niko ne vidi. I opet ponavlja sve te iste stvari. Dođe treći, kaže, dobro, dobro, vas dvojica, ćutite malo, ajde, spustite loptu, ja sam svedok da Jov zaista jeste i javno i tajno živa upravo ovako kako govori, ali mora da jeste posledica nekog greha. E pa, pošto nije posledica Jovovog greha, ajde nađemo nekog čije posledica jeste. Jove, sigurno tvoja deca mora da su oni bili grešni. I on kaže, čekajte ljudi, ali ja sam svoju decu vaspitavao da žive i da radi i da deluju upravo ovako, ovako sam ja živeo, delovao i radio. I više od toga, ja znam, mladost, ludost, znam da može čovek da negde, ali zato sam svako jutro i svako večer prinosio žrtve za svoju decu. Da, ako slučajno se... Opet savezna logika, da. Ako su se slučajno ogrešili, da im Bog ne uzme baš toliko za zlo. Ne može da bude... Znači, to je pokriveno. I to je pokriveno. Pazite, samo... Dobro, to ću možda malo kasnije da kažem. I to je jedna logika koju treba potpuno prihvatiti, jer zaista često zlo koje trpimo ili koje trpi ljudi oko nas jesu posledica našeg greha ili tuđeg greha. To nije sporno. Međutim, i tu se Jov slaže sa svojim prijateljima. Dolazi onda četvrti, koji možda još bio i najpametniji, ako je bio najmlađi, Elisaf, i kaže, dobro, možda nisi ti grešan ni javno ni tajno, možda nisu ni tvoja deca, i on već sada uvodi jednu dozu, blagu dozu gnosticizma, ali Bog je možda video unapred da ćeš ti pogrešiti. I on u stvari sprečava jednim zlom mnogo veće zlo. Ko zna šta bi se tek desilo? E, Jovo je tu onako da kažem pala klapne i rekao je... Da. Više niste... Ja više sa vama uopšte neću da razgovaram. Ali zašto? Jov koji je rekao ono da je blagosloveno ime gospodnje, pa je malo kasnije u jednoj od tih svojih žalobiljki proklao dan svog rođenja. On kaže tamo, oda nije dan u koji sam se rodio, da ne bješe noć u kojoj rekaš, rodio se Đetić, koji priziva smrt da mu olakša. Problem sad u jednom trenutku kaže, ja s vama neću da pričam, ali neću ni da umrem. Hoću da dobijem odgovore. Pošto vaši odgovori nikako ne mogu da zadovolje ono što se meni dešava, ja hoću da izađem na sud sa samim Bogom. Hoću da mi on kaže zašto mi se ovo dešava. I sada ono što je jako zanimljivo, i Jov i njegovi prijatelji imaju pred sobom potpuno istu stvar. Samo što Jov... kaže, daj, ljudi, i ja verujem u tu saveznu logiku. Čini dobro i dobit ćeš dobro, čini zlo i dobit ćeš zlo. Ali ja vidim da na mom ličnom primeru to ne funkcioniše. I to je jedina razlika između Jova i ovih prijatelja. Znači, on prihvata potpuno njihov pogled na svet, ali kaže, ali moje iskustvo pokazuje da to nije tako. I ja želim da znam zbog čega. I sad zanimljivo je kada Jov počinje sad da iznosi svoj, da kažemo, slučaj, da taj nebeski sud, mi vidimo u stvari šta njega boli. On i u jednom trenutku ne žali se što je izgubio imanje.
Ne žali se što je izgubio čak ni decu. Ne žali se ni što je on bolestan. Mi počnemo da shvatamo da najteže što Jov nosi jeste što je njegova logika skršena. Što on izgubio temelj ispod nogu. Što on više ne znam kako svet funkcioniše. Eto. Ja sam verovao da svet funkcioniše po principu dobro za dobro, zlo za zlo. Ali to nije tako i meni se na glavu sruša čita svet. Jer Jov, znači, uopšte ni u jednom trenutku ne iznosi žalbu zbog materijalnog gubitka. Tu je sada prvi iskorak u odnosu na taj savezni moment. I Jov počinje svoje žalopoljke i u svim tim žalopoljkama i zahtevima Bogu da mu se pojavi, on lagano počinje sa rečom problema da se uzdiže i da shvate jednu širu perspektivu. On lagano počinje da razmišlja, pa da, pazite, pri tome Jov ni u jednom trenutku nije tvrdio da je bezgrešan. Da. Samo on ima jednu mnogo skromniju tvrdu. Ja sam pravedan. Ima kod Kamija Kuga, njegov roman, gde se javlja doktor Rije, a misleći ateista koji pokušava da spase situaciju u gradu Oranu, koji je oboleo, koji je zatvoren i oboleo od kuge, i postaje ta slika zatvorenog sveta u kome je smrt kao osnovni problem, jer kad se malo pažljivije čita kod baš u samom romanu kuga postaje simbol smrti kao takva. I on i doktor Rija kaže, ma ne interesuje me to čovek bez Boga. Ja sam mnogo skromniji, ja bih samo da budem svetac bez Boga. Šta ti me hoće da kaže? Ja želim jednostavno, ja nisam bezgrešan, kaže Jov, ali jesam pravedan. Ja sam se trudio da ispunim savez, da uradim sve. Možda sam se ja negde ogrešio, ali ovo što se meni dešava je svakako nesrazmerna, neproporcionalna patnja. I to je veliki problem. I on onda počinje, kažem, da se malo onako uzdiže, da dobija drugu perspektivu i kaže, čekaj, ali ja sam se trudio da ispunjavam savez kako? Tako što sam pomagao siročetu, tako što sam pomagao udovici, strancu, robu, što sam nagradio slugu. To je lepo. Ali zašto uopšte postoji rob? Zašto uopšte postoji sluga? Zašto postoji udovica? Zašto postoji nezaštićena siroča? Nisam ja. Nisam samo ja. Onaj koji je ugržen. Ja sad vidim da u stvari u svetu postoji mnogo više neobjašnjive patnje, neobjašnjivog stradanja, nego što sam mogao ikada da zamislim. Da, Bog zaista treba da da odgovor na ovaj problem. I onda dolazi do jednog, da kažemo tako, prekida filma i Bog se javlja Jovu. Sad, naravno, prvo što treba da se očekuje jeste, sad će Bog da mu kaže zbog čega pati, opisat ćemo onu scenu, reći ćemo da zbog toga i toga samo da bi pokazali. Mi kad čitamo Božje javljanje Jovu, prvo što Bog kaže Jovu jeste, ajde da prefraziram, prestani da cmisliš. Ne hoćeš da se sudiš? Samo. Dobro, ajde onda, opaši se, sredi se, izađi, budi čovjek. Ajde pa da se sudimo. I onda čitamo Božji odgovor i kako čitamo Božji odgovor mi shvatamo da u tom odgovoru nema ni jednog odgovora. Naprotiv, da se samo javljaju pitanja. Prvo što Bog kaže Jovu jeste, Jove, dobro. Da li ti možda znaš gde si ti bio kad sam ja stvarao zemlju? Ti znaš kako sam ja stvarao zemlju? Ne znaš kako je uopšte. A želo bi da znaš zašto ti patiš, zašto drugi pati. A dobro, možda stvarno nisam pošten, možda bi trebalo ti postaviti neko lakše pitanje. Ne znaš, naravno, da ne možda znaš kako sam ja stvarao zemlju i uopšte zašto sam je stvorio. A možda znaš, s obzirom da si jedan onako načitan čovek svog doba,
kako ja održavam zemlju. Možda bi mogao da mi kažeš kako ja zapovedim suncu da se svako jutro pojavi na istoku i da zađe na zapadu. Možda znaš da objasniš kako funkcionišu zakoni prirode. Ne znaš ni to. Pa dobro. Možda i to teško. Hajde samo da te pitam, da li možda znaš... Dobro, sigurno sam znaš, ti si čovjek koji se bavi poljoprivredom i stočarstvom, znaš čemu služi kamila, znaš čemu služi magarac, čemu služi vo. Ali možda znaš čemu služi i tamo divlji magarac koji ti uništava leto. Ne znaš. A behemot, leviantan, to su mitska bića, malo se nemo, danas smo sve te djelike koji ubija ždah. Leviantan je u stvari neka vrsta dinosaurusa koja je bila preobraz tih sećanja na ta davna vremena i možda ko zna kakve stvari. Ne znaš ni ta izobličenja koji se strašno plašaš čemu sluša. A i dalje želiš da znaš, da ti bude potpuno jasno čega platiš. Da li ove shvataš koliko su tvoje kognitivne sposobnosti ograničene? Da li ti shvataš da toliko stvari u svetu postoji koje ne možeš da spoznaš, a želeo bi da znaš baš ovo? Pri čemu, jako zanimljivo, Bog odaje i ovo poštovanje. On kaže, ta pitanja koje ti postavljaš su potpuno tačna. Evo, ja ću tebe hvaliti ako mi ti daš način kako da rešimo problem zva u svetu. Maltene, ako on skidam šešir pred tobom, samo mi kaže kako bi ti uredio ovaj svet, a da ne postoji zlo u njemu. I sada, na izgled posmatrano, Jov ništa Božjim javljanjem nije dobio. Kad vidimo reakciju Jovu na to Božje javljanje, on kaže, kajem se u prahu i pepelu, ajde to je, on je i pre toga bio u prahu i pepelu, nije to pravo, nego što on kaže, ušima sam slušao tebi, a sada te oko moje vidim. Drugim rečima, Jov kaže, kroz ovo iskustvo enormne patnje, ja sam spoznao nešto više o sebi, o ljudima oko mene i što je najznačajnije o tebi. Nemam odgovor zbog čega i kako patim, šta je razlog, ali imam satisfakciju u tom dubljem poznanju sobstvene ličnosti onih oko sebe i tebe kao ono koji si stvorio. Knjiga o Jovu dakle ne daje odgovor na pravom patnju, ali priznaje da taj odgovor iz perspektive Staroga Zaveta i ne može da se da. I to je u stvari ključni doprinos knjige o Jovu. Širom otvaranje vrata i traganje za nečim novim, za novim zavetom. Tu je sad jako zanimljiv moment kako se posle tih Jovovih reči Bog obraća njegovim prijateljima. Da. Tokom celokupnog izlaganja Jovovih prijatelja, oni pravdaju Boga. Bog je pravedan i stoga ti patiš zbog, pa sam već naveo. Drugačije ne može da bude. A Jov sve vreme priča, ja nisam to što vi kažete, nije to moja patnja, što znači da negde nešto sa tom Božjom pravdom nije baš kako treba. A onda se Bog javlja. Posle javljanja Jovu, on se obraća Jovim prijateljima i kaže, a sada vi idite kod sluge mog Jova i molite ga da prinese žrtve za vas, da vas ne pobijem, jer niste pravo govorili o meni kao što je govorio sluga moj Jov. Čekajte, ali oni sve vreme pravdaju Boga. On kaže, pogrešili se. Zašto? Pa zato što ste pokušali da racionalizujete ljudsku patnju. Pokušali ste i čoveka i Boga da zatvorite u kutiju. Pa makar to bila i savezna kutija, shvatite da ni ja, a ni čovek nismo ograničeni tim stvarima. I onda
I to je sad možda ne, u novije vreme se to kod Žižek i kod nekih drugih autora uzima kao najveća slabost knjigo Jovo, ja mislim da je to možda najveća, u stvari, da. Najznačajnija stvar knjigo Jovo. Jeste. Bog vraća Jovu imanjem i to ne, imao si toliko stoke, dobijaš duplo. Onda mu vraća... Sve duplo. Sve mu vraća duplo. Osim jedne stvari. Opet dobio 7 sinova i 3 kćeri. I sada logika koja jeste, pa nije iskoračila, opet se vraćamo na ideju saveza. Bog mu je dao, došlo je do kušanja, on je u kušanju pobedio i Bog mu sad ponovo daje. Međutim, to u stvari nije tačno. Zašto mislim da, makar po mom shvatanju, to što Bog vraća Jovu, jeste u stvari znamenje njegovoj okolini da je, aj, savremenim rečnikom rečeno, Jov rehabilitovan. Međutim, najznačajniju stvar, Jov ne dobija natrag. On ne dobija svoju decu natrag. On dobija druge sinove i druge kćere. On ne dobija čak ni više sinova i više kćera. Kao što je dobio sve duplo. Što bi bila logika da sada javi da je to duplo. Znači, jer u suštini, ličnost, a sinovi kćeri koje on dobio, je nezamenjiva. Ne možete da kažete, uzemo je jednu kravu, dao mu je drugu, dao mu je dve. Ok, Jov je još i profitirao. Ali ne možete kažete, uzemo jedno dete, dao mu je drugo. Upravo time što Bog ne daje Jovu 14 sinova i 6 kćera, on u stvari otvara vrata ka jednom novoj perspektivi. A to je da će ti preminuli sinovi kćeri Jovovi biti tamo da će se susresti na kraju istorije o vaskrsenju mrtvih. Oni nisu zamenjeni. Ne postoji substitucija, nego postoji iščekivanje koje još sam Jov u jednoj od svojih obraćanja najavio, kad je on rekao, ja znam da je živ iskupitelj moj i da će na posledak stat nad prah. Zbog toga sam ja rekao da u toj formi možda ne postoji, jasnoj formi ne postoji ideja o vaskrsenju. Ali već u knjizi o Jovu postoji neki nagovještaj. On kaže, ja znam da će stati nad prahom, iako se ova moja koža i raščini, ja isti vidjet ću ga i oči moje, gledat će ga ne drugi. On izražava nadu na vaskrsenje i tu konačnu pobedu. I u tom kontekstu, ja ću sad završiti samo jednim kratkim osvrtom koji će u stvari biti najava onoga što će Stevan govoriti o Novom Zavetu. Drugi put. Jeste. Kada otac Justin Popović govori o Teodikeju, problemu Teodikeja, on s obzirom da se bavio dosta Dostojevskim, je imao razloga žestoko da se uhvati u koštac sa tim problemom. On kaže sledeće, kaže, sve Teodikeje lupaju o zid i razbijaju se. Jer pokušaju da opravdaju Boga koji je tamo negde. Transcendentno božanstvo. I on kaže, tako nešto je nemoguće. I ne samo to, kaže otac Josim Popović, nego je i nepotrebno, jer Bog koji je tamo negde, a gleda ljude koji se muče, ne samo da ne može da bude opravdan, nego i ne treba da bude opravdan. I onda tu postoji jedna zlatna misao o Ave Justine, on kaže, samo Bog koji je postao čovjek, koji je proživeo sve ljudske patnje, koji je proživeo sve ljudske nedaće, koji je proživeo krst, koji je doživeo, umro svim ljudskim smrtima, može i ima pravo da bude Bog napaćenom čoveku. Jedino ovapoćeni Bog, i sad je tu zanimljiva misao, može da opravda Boga pred čovekom i čoveka pred Bogom. Šta da se dobiće? Sjajno, hvala, hvala vam. Odlično.
Dobro, ljudi, mi ćemo, ja bih da ovo privodim kraju. Ovde se puno tema otvorila, ja sam ovde nešto i zapisivao i tako, ali ajde da ostavimo to, družit ćemo se i sledeće nedelje, nastavljamo priču, ulazimo sad, pošto Stari Zavet najavljuje tu novozavetnu perspektivu i problem postaje mnogo širi, da vidimo šta je odgovor na problem zla u svetu, i onog prirodnog i onog društvenog, kroz Hristov učenik, kroz Hristovu žrtvu. To. Vidimo se onda, Bože zdravlja, sledeće ustavljamo.